Nastavljamo sa komentarom druge Korinćanima poslanice apostola Pavla. Čitamo 8. poglavlje, 1. stih. Sada vas, braćo, želimo izvestiti o Božjoj blagodati koja je iskazana makedonskim crkvama. Znači, u Makedoniji, Makedonija je tada bila geografski pojam, postale su skupštine Božjeg naroda i želi da ih obavesti, ove u Korintu, kako je Božji narod u Makedoniji organizovan. Premda su bile u poteškoćama, jer su doživele velike kušnje, obilovale su radošću, pa je njihovo krajnje siromaštvo urodilo bogatstvom darežljivosti. Od siromašnih ljudi, duhovno siromašnih, a i materijalno, postali su bogati. I sada su oni darežljivi, oni mogu drugima da daju. I to je razlika između srećnog i nesrećnog čoveka. Srećan čovek se prepoznaje po tome što ima i daje. Nesrećan čovek nema. Koliko god da ima, on, njemu je malo. Srećan čovek se prepoznaje po tome što daje. A nesrećan po tome što samo traži, stalno mu fali. Nikad nije zadovoljan. Nikad ima puno, nikad ima malo. Jer mogu posvedočiti da su davali prema svojim mogućnostima, a i preko svojih mogućnosti. Jer oni su nas sami usrdno molili i preklinjali da im omogućimo da prilože svoj velikodušni dar i da učestvuju u prikupljanju pomoći i služenju svetima. Najteže stanje je bilo u Judeji, u Jerusalimu. I onda su ljudi iz drugih skupština širom sveta skupljali pomoć za Božji narod u Jerusalimu, u Judeji, a i na drugim mestima gde je to bilo potrebno. I zaista je potrebna pomoć ljudima širom sveta. Pre svega duhovna pomoć. Zato je dobro kad se određeni programi objavljuju na različitim jezicima. Naravno i kad bi se pomagalo siromašnima, ali nije to lako. Jer oni koji vlade ovim svetom, odnosno onaj koji vlade ovim svetom, kako kaže Isus, vladar ovoga sveta je Sotona, on gleda da izaziva što više patnje, što više stradanje ljudi širom sveta. Ne samo da izaziva ratove, nego da ljude muči glađu, nametanjem destruktivnih zakona i tako dalje. I ne samo da su učinili kako smo se nadali, nego su pre svega sebe dali Gospodu i nama po Božjoj volji. Zbog toga smo zamolili Tita, to je onaj Tit, Grk, da dovrši skupljanje vašeg velikodušnog priloga kao što je ranije i započeo. Zato, kao što obilujete u svemu, u veri, u sposobnosti propovedanja, u znanju, u svojoj revnosti i u ovoj ljubavi, kako prema vama pokazujemo, tako obilujte i u svom sakupljanju priloga. Ljudi koji su bogati, pre svega duhovno, oni mogu da skupljaju materijalne priloge. Koliko će ti prilozi da budu, to je manje bitno. Isus je rekao da je ona bakica što je došla u hram i dala dve lepte, dala više nego svi drugi. Jer od te dve lepte koje su date od srca, Bog će da umnoži veliko bogatstvo. Tako da, Bog gleda na ljudska srca. 8. stih, ne govorim vam to kao da zapovedam, nego radi revnosti drugih i da bih ispitao iskrenost vaše ljubavi, jer poznajete blagodat našeg Gospoda Isusa Hrista, premda je bio bogat, radi vas je postao siromašan, da se vi obogatite njegovim siromaštvom. Isus se odrekao svojih nebeskih dvora, izabrao da bude običan čovjek na zemlji, da bude siromašan, da bi mogao da učini da ljudi na zemlji postanu bogati, pre svega duhovno. Jer duhovno bogatstvo je uslov svih drugih bogatstva. Čovjek koji nije duhovno bogat,
Ako se materijalno obogati, on će se upropasti. On će da zloupotrebi to materijalno bogatstvo i da zloupotrebi sve drugo što mu Bog da. A ovo je moje mišljenje o tome. Na vašu je korist da dovršite to delo koje ste već pre godinu dana započeli. I ne samo da ste to činili, nego ste to dragovoljno činili. A sada to delo i dovršite, kao što ste spremno želeli da ga izvršite. Tako ga i dovršite od onoga što imate. Jer davanje je naročito dobrodošlo ako neko daje sa voljom. Znači, kad se daje, daje se dobrovoljno, a ne da te neko prisiljava. Od svakoga se očekuje da daje ono što ima, a ne ono što nema. Onaj koji nema, ne može da da. Pa kako nema, gled koliko ima kuću, koliko ima bankovni račun. Pa on nema, čovječe. Bogatstvo je duhovna kategorija. Ne može neko ko je duhovno siromašan da daje. I ne zavisi Bog od njegovog materijalnog davanja. Boga interesuje duhovno davanje. Kada on duhovno daje, onda lako Bog može da umnoži to materijalno. Kao i duhovno, naravno. Ali ne želim da drugima bude lako, a vama teško, nego da u svrhu izjednačavanja vaš višak sada pokrije njihovu oskudicu, kako bi jednom i njihov višak pokrio vašu oskudicu, da bude jednakost. Znači, braća bi trebalo da se pomažu. Kao što je napisano, ko je imao mnogo, nije imao previše, a ko je imao malo, nije imao premalo. Znači, ko je imao mnogo, nije imao previše. A ko je imao malo, nije imao premalo. Znači, ovaj koji ima puno, neće on trpeti oskudicu. A oni koji ima malo, moće da funkcioniše. 16. stih. A hvala Bogu što je istu revnost za vas stavio u Titovo srce, jer on je spremno prihvatio naš posticaj, ali pošto je vrlo revan, sam je dragovoljno pošao k vama. A s njim šaljemo brata koga sve crkve hvale zbog onoga što čini za dobru vest. I ne samo to, nego su ga crkve imenovale da bude naš saputnik u svom delu sakupljanja priloga koje treba da izvršimo na slavu Gospoda i kao dokaz naše spremnosti da pomognemo drugima. Kako vreme odmiče i kako se približava kraj ljudske istorije, sve je teže pomoći ljudima. Ljude ne interesuje pomoć. Ljudi traže pomoć da mogu da se drogiraju, da mogu da se uništavaju. Ljudi ne traže pomoć da ozdrave. Oni hoće drogom da se leče. Oni ne žele da se leče na način kako je Bog rekao. Oni ne žele da rešavaju probleme koje imaju onako kako je Bog rekao. Nego kod onih koji su ih upropastili, koji su slušali, kod njih idu po savet kako da rešavaju svoje probleme. A oni ih sve dublje i dublje zakopavaju probleme. Znači, pozemiš pare u banci i onda kad ne možeš da vratiš, onda reprogramiraš dug. Još se zadužiš više, još se više zakopaš. Došlo je vreme kada je jako teško nekome pomoći da bude bolji čovjek. Možete da budete vatrogasac. Može se ženi ko s kim hoće, rađaju se deca, žive u nekoj napuštenoj staroj kući koja se raspada. Razumete, neodgovorni ljudi ulaze u brak, deca stradaju, onda se skuplja humanitarna pomoć da im se napravi kuća. A onda ti ljudi neodgovorni, oni čekaju da im sve sistem da. I da li ćete tu, može tu da se smanji količina patnje, jedan vremenski period. Ljudi koji su sposobni da rade, treba učiti da rade, a ne od njih praviti invalide kojima se samo prinosi, a oni ništa ne rade. U teokratskoj državi postoji pravilo, u teokratskoj, ne u demokratskoj.
demokratsko je uništavanje ljudi, a u teokratskoj državi gde se stvaraju dobri ljudi, postoji pravilo, ko ne radi, ne treba da jede. Nećeš da radiš, nema da jedeš, pa to. I onda postane rob i onda ga prisile da rade. Dođe na ekonomiju i tamo radi. Mora da radi, da bi imao da jede. Tako želimo da izbegnemo da nam iko išta prigovori u vezi s tim velikodušnim prilogom koji nam je poveren, jer nastojimo da sve radimo pošteno, ne samo pred Gospodom, nego i pred ljudima. A s njima šaljemo i našeg brata, u čiju smo revnost mnogo puta i mnogo čemu se uverili, ali sada je još revniji zbog velikog pouzdanja u vas. A ako neko nešto pita za Tita, on je moj drug i saradnik koji služi na vaše dobro. A ako neko pita za našu braću, oni su apostoli crkava u Hristovoj i Hristova slava. Znači, oni su apostoli crkava i Hristova slava. Zato im pred crkvama pokažite da ih volite i da smo se s pravom hvalili vama. Vidite šta je Hristova slava. Hristo se proslavlja sa svojom decom, sa ljudima koji žive moralno. To je njegova slava. Ne treba njemu međunarodna priznanja i odlikovanja. Njegova deca, njegova braća, kako ih on zove, iako su ni njegova deca, koji žive ispravno i moralno, to je njegova slava. To bi trebalo i nama da bude. Ljudi koji su postali dobri preko nas, to je naša slava. To je ono što smo mi stvorili u životu. Deveto poglavlje. A suvišno je da vam pišemo o sakupljanju pomoći za svete. Za svete, misli na ljude koji su se okrenuli Bogu. Nisu oni sveti da su savršeni. Sveti je svaki onaj koji se povezuje sa Bogom. Jer onda dobija kategoriju svetosti, jer sveti duh na njemu radi i menja njegov karakter. A suvišno je da vam pišemo o sakupljanju pomoći za svete, jer znam da ste spremni da pomognete. Zbog toga se hvalim vama pred Makedoncima i govorim da je Ahaja već godinu dana spremna da pomogne, a vaša revnost je podstakla mnoge. Ipak šaljem braću da se ne pokaže da smo se u tom pogledu neosnovano hvalili vama, nego da budete spremni, kao što sam i govorio, da ćete biti. Inače ćemo se, ako Makedonci dođu sa mnom i nađu vas nespremne, mi, da ne kažem vi, postideti zbog toga što smo se uzdali u vas. Znači, radite dobro, ispravno, ali treba da ostanete na toj liniji. Ono što je zadnje, to se pamti. Radite na tome da budete dobri i još bolji. A neka dođu ljudi pa vas vide pa se razočaraju. A ja sam vas ovamo hvalio. Zato sam smatrao potrebnim da zamolim braću da ranije pođu kod vas i da unapred pripreme vaš velikodušni dar, koji je već ranije obećan, da bude spreman kao izraz velikodušnosti, a ne kao nešto iznuđeno. Znači, kada ljudi dolaze po da prikupe dobrovoljni dar, da to ne bude nešto što je na silu otimano, nego što je dobrovoljno dato. Bog nije na koga ne vrši pritisak. A što se toga tiče, kažem, ko oskudno seje, oskudno će i žeti. A ko obilno seje, obilno će i žeti. Neka svako učini kako je odlučio u srcu, ne nerado ili na silu, jer Bog voli onoga ko radosno daje. Znači, nemoj da daješ na silu ako te Sveti Duh podstakne da uradiš nešto dobro, da nekome pomogneš, pomozi. A na silu bolje nemoj. Radi na svom karakteru, pa kad se izgradiš, onda daj. Kad budeš imao, kad se obogatiš. Pre svega duhovno. A Bog vam može u izobilju iskazati svu svoju blagodat, da uvek imate svega dovoljno i da vam još pretekne da biste činili svako dobro delo. Kao što je pisano, on velikodušno deli, daje siromašnima, pravednost njegova zauvek ostaje. A onaj koji u izobilju daje seme sejaču
i hleb ljudima za jelo, daće vam seme i umnožit će ga i umnožit će plodove vaše pravednosti. Znači, onaj koji u izobilju daje seme sejaču. Ko je sejač? Isus kaže da je on sejač koji seje seme, a seme je Božja reč. I svi oni koji promovišu informaciju, kvalitetnu informaciju, oni seju seme. Kaže, onaj koji u izobilju daje seme sejaču i hleb ljudima. Znači, postoji seme, Božja reč, duhovna hrana i postoji hleb, fizička hrana. Onaj koji daje fizičku i duhovnu hranu, daće vam seme i umnožit će ga i umnožit će plodove vaše pravednosti. Znači, onaj koji vam daje Božju reč i koji vam daje da jedete, umnožit će vašu pravednost, ako vi budete radili na tome. U svemu se obogaćujete za svaku vrstu velikodušnosti, koja zbog onoga što činimo, postiče ljude da zahvaljuju Bogu. Jer ta služba kojom se sakuplja pomoć ne treba samo da podmiri potrebe svetih, nego treba i da pruži posticaj za mnogobrojne zahvalne Bogu. Zbog onoga što ste pokazali, pomažući tako drugima, oni slave Boga jer ste poslušni dobroj vesti o Hristu, kao što javno izjavljujete, i zato što velikodušno dajete priloge njima i svima. Usrdno se moleći za vas, oni čeznu za vama zbog blagodati koju vam Bog obilno iskazuje. Postoje ljudi koji su zaista progonjeni zato što hoće ispravno da žive. I pomoći njima je velika stvar u Božim očima. Mislim, lepo je pomagati drugim siromašnim ljudima, a naročito onima koji žele da budu na Božoj strani i koji su zbog toga proganjani i šikanirani. Hvala Bogu na njegovom neopisivom daru. 10. poglavlje. A ja, Pavle, lično vas preklinjem blagoću i dobrotom Hristovom. Znači, on preklinje one koji greše. On preklinje ljude da budu bolji. Ja koji ostavljam skroman utisak kad sam među vama, ali sam odvažan prema vama kad sam odsutan, molim vas, kad budem kod vas, nemojte me primoravati da budem odvažan onako kako sam nameravao da budem i da moram preduzeti oštre mere protiv nekih koji smatraju da mi živimo po telu. Nemojte da me prisiljavate da budem oštar prema vama. Jer iako živimo u telu, ne vodimo rat po telu. Pogledajte kakav se rat vodi. Ne vodi se rat po telu. Rat je na duhovnom planu. Jer oružje našeg ratovanja nije telesno, nego ima veliku snagu od Boga za rušenje onoga što je snažno utvrđeno. Slušajte kako mi oružje imamo. Jer oružje našeg ratovanja nije telesno, nego ima veliku snagu od Boga. Od Boga dolazi oružje. Jer rušimo pogrešna razmišljanja i svaku oholost koja se podiže protiv poznavanja Boga. Obuzdavamo svaku misao da bi se pokorila Hristu i spremni smo da kaznimo svaku neposlušnost dok vaša poslušnost ne bude potpuna. Znači da budete deo Božeg naroda. A živite nemoralno, bit ćete sankcionisani u okviru zajednice, u okviru skupštine. Možete tamo da idete među neznabošce pa tamo živite destruktivno. Ali da živite ovde i da se presvete kao Boži narod, da živite destruktivno, to ne može. Sedmi stih 10. poglavlja. Vi gledate samo spoljašnjost. Ako je neko uveren da je Hristov, neka sam ponovo razmisli o ovome kao što je on Hristov, tako smo i mi. Jer kad bi se i malo više hvalio ovlašćenjem koje nam je Gospod dao da vas izgrađujemo, a ne da vas rušimo, ne bih se postideo. Kaže Pavle, ja se ne hvalim svojim ovlaštenjima koje mi je Bog dao. Nije mi cilj da vas rušim. I to je ono što se zove čovečnost ili čojstvo. Da druge štitiš od sebe. Kad imaš mogućnost da druge povrediš, ti to ne zloupotrebljavaš. Nego svoju snagu, svoju moć, svoje znanje, potencijal koji ti je Bog dao,
koristiš da druge ohrabriš, da druge podigneš, da se spustiš na njihov nivo, da ih podigneš, kao što si Isus spustio na nivo grešnog čoveka. Tako ti u skladu sa svojim potencijalima treba da se spustiš na nivo ljudi koji su zastranili da im pomogneš. Govorim vam to da ne biste pomislili da svojim pismima želim da vas uplašim, jer neki kažu, njegova pisma imaju težinu i snažna su, ali kad je lično prisutan, delo je neznatno i reči su mu bezvredne. Ovo što piše Pavle, to je dobro, ali on kad dođe lično, to što on priča, to nije ništa. Neka takvi razmisle o ovome, kakvi smo na rečima i pismima kad smo odsutni, takvi ćemo biti na delu kad budemo prisutni. To Pavle samo piše u pismu da je on ovako strog, jo. Inače on kad dođe, on je ovako miran, on će nama sve da oprosti, možemo da radimo što hoćemo. Jer se ne osuđujemo da se svrstamo ili upoređujemo s nekima koji sami sebe preporučuju, sebe procenjuju sobstvenim merilima i upoređuju se sami sa sobom, nerazumno postupaju. Kad se ljudi između sebe upoređuju, onda mogu da pomisli da su pametni i da su uspešni. Ljudi treba da se upoređuju sa Hristom. Hristos je reper. Pogledaj se u ogledalu Hrista da vidiš kakav si, a kakav bi trebao da budeš. Pa onda misli o sebi. A mi se nećemo hvaliti onim što je izvan naših granica, nego onim što je unutar granica područja koje nam je Bog odmerio, a koje obuhvata i vas. To bi si domaći zadatak, pa da vidimo šta ćeš da uradiš u životu. Zaista, mi ne idemo preko svojih granica kao što bi bilo da te granice ne obuhvataju i vas, jer smo prvi stigli do vas sa dobrom vešću o Hristu. Ne hvalimo se onim što je izvan naših granica, tuđim naporima, nego se nadamo da će s rastom vaše vere među vama porasti cenjenje za ono što činimo unutar svog područja. Tada će naše dostignuće biti još veće. Nadamo se da ćete ceniti ovo što se žrtvujemo za vas. Tada će naša dostignuća biti još veća, pa ćemo izvan naših granica objavljivati dobru vest, kako se ne bismo hvalili onim što je već učinjeno na tuđem području. A ko se hvali, neka se hvali Gospodom. Znači, ne treba se hvaliti što si ti uradio ovo i ono. Sve je to Božje delo. Ako si nešto dobro u životu uradio, to je Božje delo kroz tebe. Ti trebaš Bogom da se hvališ, a da se ti hvališ svojim rezultatima. Kojim svojim rezultatima? To je Bog uradio preko tebe. Jer Gospod ne priznaje onoga koji sam sebe preporučuje, nego onoga koga on preporučuje. 11. poglavlje. Kad biste barem podneli nešto malo moje nerazumnosti, u stvari već me i podnosite, jer revno se brinem za vas kao što to Bog čini, jer sam vas obećao jednom mužu, Hristu, kako bih vas doveo pred njega, kao čestitu devicu. Vi ste Boži narod, čestita devica, a vaš muž je Bog. Evo ja, kaže, ja nerazuman čovjek, da nešto uradim, da Bog nešto uradi preko mene. Ali se bojim da se, kao što je zmija zavela Evu svojim lukavstvom, vaše misli ne iskvare i odvrate od iskrenosti i čestitosti koje dugujete Hristu. Jer ako neko dođe i propoveda drugačijeg Isusa od onoga koga smo mi propovedali, ili ako primite drugačiji duh od onoga koji ste primili, ili drugačiju dobru vest od onoga koju ste prihvatili, vi takog spremno podnosite. Smatram naime da ni u čemu ne zaostajem za prevelikim apostolima, jer ako sam i nevešt u govoru, nisam u znanju. Naprotiv, to smo vam na svaki način o svemu pokazali. Dolazili su ljudi u Korint, razni stručnjaci, filozofi, teolozi. Ovi su ih prihvatali. Sladunjave reči, to isto imate danas. 7. stih 11. poglavlja 2. Korinćanima poslanica. Ili sam počinio greh, jer sam vam, ponizivši se kako biste se vi uzvisili, rado objavio Božju dobru vest bez ikakve naplate. Nisam tražio ništa zbog toga što sam dolazio da vas učim. Od drugih crkava sam primio platu prihvatajući podršku od njih kako bih vama služio.
A kad sam bio kod vas i zapao u oskudicu, nikome nisam bio na teretu, jer su braća koja su došla iz Makedonije velikodušno podmirila moje potrebe. Da, u svemu sam pazio, a i nadalje ću paziti da vam ne budem na teretu. Pale dolazi o svom trošku. On zarađuje, postoje ljudi koji ga finansijski podržavaju. Ona traži naknadu za to što uči ljude. Sve dok je Hristova istina u meni, ništa me neće sprečiti da se time hvalim u ahajskim krajevima. Zašto sam tako postupio? Zato što vas ne volim. Bog zna da vas volim. Kad nekoga volite, ne tržite. I kad nekome želite da pomognete da bude bolji čovjek, vi mu to nećete naplatiti, svoju ljubav. Čovjek, kad s nekim trgujete, i tad pokazujete ljubav što ste korektan poslani saradnik. Ali kad hoćete da učinite da neko bude bolji čovjek, da radite Božje delo, onda se držite onoga što Isus rekao, za badava ste dobili, za badava dajte. 12. stih, a šta činim i dalje ću činiti? Da oduzmem izgovor onima koji traže izgovor da se hvale što su po službi jednaki nama. Jer takvi ljudi su lažni apostoli koji varaju druge i pretvaraju se da su Hristovi apostoli. Stalno je bilo ljudi koji su se lažno predstavljali, lažnih teologa, lažnih Božih ljudi. A nije ni čudo, jer se i sam Sotona pretvara da je anđeo svetlosti. Zato nije ništa neobično ako se i njegove sluge pretvaraju da su sluge pravednosti, ali kraj će im biti po njihovim delima. Opet kažem, neka me niko ne smatra nerazumnim, ali čak i ako me smatrate takvim, prihvatite me makar i kao nerazumnog, da se ja nešto malo pohvalim. Prihvatite me kao nerazumnog, ali ako me prihvatite i ovo što vas učim, vi ste moja hvala pred Bogom. Što govorim, ne govorim kao što bi Gospod govorio, nego kao u nerazumnosti, u tom samouverenom hvalisanju. Nisam savršen čovjek, ne govorim kao što Gospod govori, ali mogu da poslužim. Pošto se mnogi hvale onim što je ljudsko, ja ću se hvaliti, jer rado podnosite nerazumne, vi koji ste razumni. U stvari, podnosite svakoga ko vas zarobljava, svakoga ko proždire ono što imate, svakoga ko otima ono što imate, svakoga ko se uzdiže iznad vas, svakoga ko vas udara po licu. To kažem na našu sramotu, jer neki misle da smo bili slabi. Bilo je situacije kada su bili proganjani, pa su dostojanstveno trpili progon, a bilo je situacije kada su dolazili lažni učitelji, čiji su nauku prihvatali, slušali i još je plaćali. Ali ako je neko odvažan u nečemu, govorim kao nerazuman čovjek i ja sam odvažan u tome. Jesu li Jevreji? I ja sam. Jesu li Izraelci? I ja sam. Jesu li Avramovo potomstvo? I ja sam. Jesu li Hristove sluge? Ne odgovaram kao mudar. Ja sam to još i više. Više sam se naprezao, više sam bio u zatvorima. Preko svake mere sam dobio udarce, često sam bio u smrtnoj opasnosti. Od judejaca sam 5 puta dobio 40 udaraca manje 1. 3 puta sam bio išiban, jednom kamenovan. 3 puta sam doživeo brodolom. Noć i dan proveo sam u dubokom moru. Često sam putovao, bio sam u opasnostima od reka, u opasnostima od razbojnika, u opasnostima od sunarodnika, u opasnostima od neznabožaca, u opasnostima u gradu, u opasnostima u pustinju, u opasnostima na moru, u opasnostima među lažnom braćom, u teškom i napornom radu, u mnogim neprospavanim noćima, u gladi i žeđi. Često sam se uzdržavao od hrane, bio sam u hladnoći i golotinji. Osim svih tih spoljašnjih nevolja, svaki dan me pritiska i briga za sve crkve. Ko je slab, a da i ja nisam slab. Ko je posrnuo u veri, a da ja ne izgaram od gneva. Pavle je bio sa slabijima slab. Onima koji su bili slabi u veri, on je izgarao da im pomogne, da ih ohrabri.
Ako se treba hvaliti, hvalit ću se onim što pokazuje moju slabost. Bog i Otac Gospoda Isusa, onaj koga treba hvaliti, u svu večnost zna da ne lažem. U Damasku je namesnik cara Arete držao grad Damaštana pod stražom kako bi me uhvatio. Ali su me kroz prozor u korpi spustili preko zida, pa sam umakao njegovim rukama. Kako je Pavle bio proganjan i šikaniran. Što se neko više eksponira u promociji Božijeg koncepta? Pavle nikome nije nametao biblijski koncept. Ali sama činjenica da vi živite ispravno. Vi ste smetnja vladara ovoga sveta i njegovim ljudima preko kojih on vlada ovim pobunjenim svetom, uz Božje dopuštenje, naravno. I tako se pokazuje sotonski karakter. Kao svako ima pravo da živi. Pa nema svako pravo da živi. To sotona pokazuje stalno. Možeš da budeš budala na milion načina, samo ne možeš da budeš ispravan. Možeš da budeš pripadnik raznih verskih zajednica. Možeš, samo ima jedna stvar koju ne možeš, koja ti je zabranjena, da živiš moralno, ispravno, prema Svetom pismu. To je zabranjeno. Bićeš proganjan i šikaniran. Pogotovo još ako pričaš javno i promovišeš Božju reč. 12. poglavlje. Moram da se hvalim. Od toga doduše nema koristi, ali preći ću na gospodnje vizije i objave. Znam čoveka u jedinstvu sa Hristom, koji je pre 14 godina, da li u telu ili izvan tela, ne znam, Bog zna, bio odnesen do trećeg neba. On zna čoveka. On govori o sebi. Znam čoveka. Moram da se hvalim, kaže Pavle. Od toga doduše nema koristi, ali preći ću na gospodnje vizije i objave. Znam čoveka u jedinstvu sa Hristom. Znači, kaže, ja sam u jedinstvu sa Hristom i on neće da se hvali u prvom licu, nego u trećem licu. Znam čoveka u jedinstvu sa Hristom koji je pre 14 godina, da li u telu ili izvan tela, ne znam, Bog zna, bio odnesen do trećeg neba. Pavle je bio odnesen do trećeg neba. Postoji prvo nebo, to je ovo naše atmosfersko nebo. Postoji drugo nebo, to je zvezdano nebo koje je Bog stvorio, gde su planete, zvezde, sunce, mesec, Jupiter, Saturn i tako dalje. To su ta dva neba koje je Bog stvorio prvog dana. U početku stvori Bog Šamajim, neba, dva neba. Šamajim ukazuje na dva. Znači, Bog je u početku stvorio dva neba, o tome smo pričali. I postoji treće nebo, to je nebo gde je Boži presto. I on kaže, bio sam odnešen do trećeg neba. Da, znam da je taj čovek, misli na sebe, kao što ćemo vidjeti. Da, znam da je taj čovek, da li u telu ili izvan tela, ne znam, Bog zna, bio odnesen u raj i čuo reči koje se ne smeju izreći, koje čoveku nije dozvoljeno da govori. Takvim ću se čovekom hvaliti, a samim sobom neću se hvaliti osim svojim slabostima. Eto, u jednom trenutku bio sam neko ko je bio prenet na treće nebo, u raj, kod Boga. Da li u duhu ili u telu, ne znam, ali bio sam prenet. Bio sam prisutan tamo. On ne zna da opiše to svoje stanje. Takvim ću se čovekom hvaliti. Hvalit ću se time što sam bio kod Boga. Što sam bio na trećem nebu. Samim sobom se neću hvaliti. On se hvali tamo. To je bio neki čovek. Jer ako bih ikad poželao da se hvalim, ne bih bio nerazuman jer bih govorio istinu. Ali se uzdržam od toga da ne bi neko mislio o meni više od onoga što od mene vidi ili čuje. Zbog silnih objava. Čime se hvalim? Ne hvalim se svojom pameću i svojim slabostima. Jedino time mogu da se hvalim, to su moje osobine. Ali eto, mene takvog slabog, sa svim nedostacima i manama,
mene je Bog preneo na treće nebo, kaže Pavle. Ali ne kaže mene, nego znam čoveka. Eto, znam čoveka. Zato da se ne bih uzoholio, dat mi je trn u telu, Sotonin anđeo, da me udara, kako se ne bih uzoholio. Apostol Pavle do kraja života nije potpuno imao dobar vid. Kaže, dobio sam trn u telo, da se ne uzoholim. Čim čovjek dobije malo neke potencijale, odmah misli da je pametan, da on može sve. Zbog toga sam tri puta molio Gospoda da to ukloni od mene, ali on mi je rekao, dovoljna ti je blagodat koju ti iskazujem, jer se moja sila u potpunosti pokazuje kad si slab. Zašto tražiš da ti to uklonim? Tad kad si slab, tad se pokazuje moja sila. Da budeš svestan da ti to što radiš, ne radiš zato što si pametan, jak i tako dalje, nego ja radim kroz tebe. A ti si, Pavle, vrlo sklon da misliš da si pametan i da si jak. Zato ću se najradije hvaliti svojim slabostima, da bi Hristova sila poput zaklona ostala nadamnom. To što sam slab, ja se s time hvalim. Jer zahvaljujući mojoj slabosti, Bog pokazuje svoju silu. Tako da niko ne može da kaže, ali je Pavle ovo uradio. Ne, nego kako je Pavle sa svim svojim, sa svojim godinama, sa svojom slabošću, sa ovim, šta je sve uradio Bog preko nje. To nije on mogao sam da uradi. I onda kad vidite neke rezultate rada nekih ljudi, vi shvatite da to nije taj čovjek mogao da uradi, nego da je Bog uradio preko njega. Zato sam dobre volje u slabostima, u uvredama, u oskudicama, u progonstvima i poteškoćama za Hrista. Jer kad sam slab, onda sam jak. Sam slab, onda sam jak. Postao sam nerazuman, jer ste me vi na to naterali. Jer je trebalo da me vi preporučite, pošto ni u čemu ne zaostajem za vašim velikim apostolima, prebda nisam ništa. Zaista, znači ja sam postao nerazuman. U poređenju sa apostolima, on Pavle za sebe govori da je najslabiji, da je on mali. Ali da Bog preko njega radi. Zaista, dokazi moga apostolstva pokazali su se među vama s velikom ustrajnošću i znacima i čudima i moćnim delima. U čemu ste to manji od ostalih crkava, osim u tome što vam ja nisam bio na teretu? Oprostite mi što sam to skrivio. Nisam vam bio na teretu. Po tome ste manji od ostalih crkva. Evo, već sam treći put spreman da dođem kod vas i neću vam biti na teretu, jer ne tražim vašu imovinu, nego vas. Znači, došao sam zbog vas, dolazim da vas poučim. Ne trebaju materijalna bogatstva. Sad biste kad bi ovako razmišljali, kad bi ovako govorili današnji teolozi i propovednici Božje reči. Naime, ne treba deca da stiču imovinu roditeljima, nego roditelji deci. Slušajte ovo. Ne treba deca da stiču imovinu roditeljima, nego roditelji deci. Obaveza svakog roditelja, pre svega oca, je da svojim sinovima ostave imanje i posao. To piše u Bibliji. Imanje i posao su od oca, a od Boga je dobra žena. Ćerke se udaju i odlaze u drugo domaćinstvo. Oni imaju miraz. Znači, imovina koju posjeduje otac, kuća, zemlja i tako dalje, ima određenu vrednost. I ta vrednost se podeli na onaj broj dece koliko roditelj ima dece. Ženska deca ne dobijaju materijalno naslastvo, kuću, zemlju i tako dalje, to ostaje sinovima, a ćerke dobijaju novac u vrednosti svog dela imanja. I kad se
udaju, one taj novac nose sa sobom, to se zove miras. I sa tim novcem ulažu u svoju decu, u svoju porodicu. Znači, obaveza roditelja je da stiču imovinu svoje deci. I da onda deca se na to nadgrađuju. A ne da se deca osamostaljaju, da deca napuštaju roditelje. Da sve kreće od nula. Nego da svi žive u domaćinstvu zajedno, složno. Ne da žive svi u jednoj sobi. Ali da žive na jednom imanju. Tu je kuća gde žive roditelji, tu su deca sa svojim porodicama. A ja ću vrlo rado sve potrošiti, samog sebe istrošiti za vaše duše. Ako ja vas toliko volim, zar ćete vi mene voleti manje od toga? Ali kako god bilo, ja vam nisam bio na teretu, a vi ipak kažete da sam bio lukav i da sam vas uhvatio na prevaru. Da li sam vas iskoristio preko nekoga od onih koje sam vam poslao? Zamolio sam Tita da vas poseti i poslao sam s njim jednog brata. Zar vam je Tit u bilo čemu iskoristio? Zar vas je Tit u bilo čemu iskoristio? Zar nismo mi isto razmišljali? Zar nismo isto postupili? Koliko god je Pavle pomagao i žrtvovao se za ljude, bile oni koji su ga optuživali, da je on njih iskoristio. 19. stih. Zar sve ovo vreme mislite da se branimo pred vama? Pred Bogom govorimo kao Hristovi učenici, a sve je to ljubazni za vaše izgrađivanje. Jer se bojim da vas kad dođem, možda neću naći onakve kakve bih želeo i da ja prema vama neću biti onakav kakav biste hteli da budem, nego da ću možda zateći svađu, ljubomoru, gnev, prepirke, klevetanja, ogovaranja, oholost, nered. Bojim se da će me kad opet dođem, moj Bog postideti kod vas i da ću tugovati za mnogima koji su ranije sagrešili, a nisu se pokajali za nečistoću i blud i besramna dela koje su učinili. Bojim se kad dođem ponovo kod vas da ću da vidim loše stanje, kaže Pavle. 13. poglavlje, poslednje poglavlje, 2. Korinćanima, poslanice apostola Pavla, 1. stih. Ovo je treći put kako dolazim kod vas. Neka svaka stvar bude potvrđena na osnovu izjave dva ili tri svedoka. Kad se prepirete, kad ima sukoba, kad ima optužbi, da svaka stvar bude potvrđena na osnovu dva ili tri svedoka. Na osnovu izjava dva ili tri svedoka. Iako nisam s vama, prihvatite moje reči kao da sam to drugi put kod vas. Kao da sam po drugi put kod vas, tako prihvatite moje reči. To što nisam fizički prisutan, prihvatite kao da jesam. Dakle, kao što sam ranije upozorio, tako i sada upozoravam one koji su ranije sagrešili i sve ostale da, ako opet dođem, nikoga neću štedeti, jer vi tražite dokaz da u meni govori Hristos, koji prema vama nije slab, nego je silan među vama. Istina, bio je raspet zbog slabosti, ali je živ zahvaljujući Božoj sili i mi smo istina slabi kao što je on bio, ali ćemo živeti s njim zahvaljujući Božoj sili koja deluje na vas. Ispitujte da li ste u veri. Sami sebe proveravajte. Zar ne shvatate da je Isus Hristos u jedinstvu s vama? Ispitujte se da li ste u veri. Trebalo bi da je tako, osim ako niste odbačeni. Zaista se nadam da ćete spoznati da mi nismo odbačeni. Čovjek treba se preispituje. A to će da radi ako čita Sveto pismo, ako razmišlja o duhovnim stvarima. Da se preispituje da li se radi kako treba. Gde bi mogao da se popravi. Da bi danas bio srećan i da bi Bog, i da bi bio Božja slava, kako kaže Pavle. 7. stih. Molimo se Bogu da ne učinite nikakvo zlo, ne zato da mi budemo prihvaćeni, nego da vi činite dobro, makar i mi bili odbačeni. Jer ništa ne možemo učiniti protiv istine, nego samo za istinu.
Da, radujemo se kad god smo mi slabi, a vi jaki. Zato se i molimo da se ispravljate. Najvažnije je da vi ojačate. Mi ćemo da se ponizimo, da budemo slabi na vašem nivou, da vi ojačate, da se ispravite. Zato vam ovo i pišem dok sam odsutan, da ne bih morao da strogo nastupim kad budem prisutan, jer ovlašćenje koje mi je Gospod dao treba da služi za izgrađivanje, a ne za rušenje. Imam veliko ovlašćenje, kaže Pavlo. Vidite, ovo kad čitamo šta priča apostol Pavle, šta piše. To je slika kako jedan pobožan čovjek koji brine o ljudima, drugim, teološki, pismen čovjek, na koji način on pomaže drugim ljudima. Ovo je način. Ovo je mehanizam, ovo je metod. Na kraju, braćo, radujte se, ispravljajte se, utešavajte se, budite složni u razmišljanju, živite u miru, pa će Bog ljubavi i mira biti s vama. Pozdravite jedan drugoga svetim poljupcem, pozdravljaju vas svi sveti. Svetim poljupcem. Bratskim poljupcem. Neka blagodat Gospoda Isusa Hrista i Božja ljubav i jedinstvo u Svetom Duhu budu sa svima vama. I tako apostol Pavle završava drugu poslanicu Korinćanima. U sledećoj emisiji, ako da Bog, govorit ćemo o jednoj dosta kontroverznoj poslanici koja se zove Galatima poslanica. Ja sam o njoj već snimio jedan audio, ima na YouTube-u, možete da ukucate Galatima poslanica Miroljub Petrović, gde sam je ja analizirao, ali analizirat ću je ponovo da bude deo ovog serijala. Galatima poslanica čuvena, u kojoj postoje tekstovi koji se vrlo, vrlo često izlače van konteksta, interpretiraju kako je Bog dozvolio i ovo, kako je Bog dozvolio ono, sve može, koja se jako često zloupotrebljava da bi se opravdavao život u grehu. Tako da, ako da Bog, u sledećoj emisiji ćemo govoriti o Galatima poslanici. Hvala na pažnji, dragi prijatelji, još jednom da ponovim, ovo Sveto pismo iz koga ja čitam, koliko znam, jedini prevod na svetu koji ima redosled knjiga kao u originalnoj hebrejskoj Bibliji, jedini prevod. Originalno Sveto pismo ima pravilan redosled. Njega koriste, on se koristi na hebrejskom jeziku, to je ovaj Tanah koji postoji. Ovo je jedini prevod koji ima redosled knjiga kao u originalnoj Bibliji, na savremenom jeziku koji svako može da razume, imate ga i na ćirilici, na latinici, besplatno u elektronskoj formi, na telefonu, i za Android i za Apple uređaje. Imate i tekstualno prekucano ceo prvi deo Biblije, takozvani Stari Zavet, kako ga zovu neki. Pogrešno. Možete da kupite, ako nemate para da kupite, možda se javite da vam pošljamo besplatno, imamo jedan fond za besplatno slanje. Toliko za ovaj put. Ako imate neke pitanja, u opisu videa imate mail na koji možete da pitate. Hvala vam na pažnji. Ako da Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.